Do pre nekoliko dana ova bandera pretila je da ugrozi bezbednost svih prolaznika, ali i stanovnika Dositejeve ulice u Zabrežju. 69-godišnji Predrag Mihajlović među prvima je reagovao kako bi se ona uklonila. Ovde dosta ima dece. Uska ulica, prolaze automobili, neki put i zakače tu kad se parkira dva automobila, jedan pored drugog, ovaj se parkira na desnu stranu, ono i tamo i prođe ili najde kamion pa zakače. I to je bio velika bezbednost u pitanju zbog te dece, najviše zbog dece, a i zbog nas koji parkiramo kola, može da padne na auto i da razbije nešto ili... Još 2016. godine je bilo jasno da drvena bandera mora da se promeni, jer je tada počela da se krivi. To je bilo najviše zbog toga što je stub nije bio kvalitetno urađen. Onaj stub je dole bio stroz i struju. Nije postojalo uopšte na donjem delu bandera. Znači istrujio, to je držan, onaj od drveta stub i onda istruji. Zbog toga je bilo bezbednost urađena. S obzirom na to da na prijeve niko nije reagovao, meštani su morali da se snađu i vežu banderu da ne bi pala. To je moj sin vezao ka napom kad je došao čovjek i slučajno je taj naišao, ne znam ko je zadužen za to, on je naišao tuda i video, kaže šta je ovo, kaže moramo da vežemo i onda sin donese neke obične kanape i veže to za ne daj Bože. Nedavno su ljudi iz ovog kraja imali još jedan problem sa kablovima u ulici. Pošto je i toplo vreme, kablovi su se bili opustili i pali su niže. I taj kamion više puta je prolazio tu i neki put se vrati u Rikvec kad vidi da će zakači, a taj dan nije teo da se vrati u Rikvec i povuko je i komšiji je oštetio možda i više nego kod mene kabal povuko kod njega i onda su došli ovi što sam ja prijavio i oni su došli i promenili kablovi. Nakon 3 godine čekanja i podnošenja zahteva nadležnima, ove nedelje ekipa radnika pojavila se u ovoj ulici. Rekli su ovi momci koji su juče kopali tu rupu, kaže do ponedeljka će biti tu stavljen betonski stup. E sad koliko su oni merodavni da to obećaju ili da kažu, to ja ne znam, ali obećali su da će biti, vidjet ćemo. Kako nezvanično saznajemo u Telekomu, kada je reč o stubovima, nosačima kablova koji su oštećeni truli, iskrivljeni ili polomljeni, vrši se raspisivanje tendera za najpovoljnijeg podizvođača radova, koji na terenu vrše uklanjanje ili zamenu dotrajale neupotrebljive Telekomove opreme i instalacija. Nezvanično saznajemo da je u navedenoj proceduri dolazi do problema, jer je utvrđeno da ugovoreni podizvođač radova naplati poslove uklanjanja trulih bandera, a poslove ne obavi. U postupku utvrđivanja nadležnosti vreme prolazi, a problem čeka na rešenje. U svakom slučaju put je samo jedan. Potrebno je da se građani za sve eventualne pritužbe u pisanoj formi obrate korisničkom servisu.